Da uvučem pape, moram ići još krama vode nasuti. Stavio sam sirina i žita, konjima, volovima, koke namirio, drva unio, bit će sjelo, onaj moje ga reče da će doći, pa se sve nadam i sve se zgledam da ga ugledam. Rekao je doći oko 7:30, a sve doći, aha, da ja malo priložim koje drvo, malo da bude mujeg i toplo. A on uvijek dođe, ledeno veli kod tebe, sulje ga, ledeno, eto ti drva i peć, griji se, sjedi. On bi noću, kod ne zna za obraz, doć malo neka, opet je on dobar. Dođe sam na njemu drva, idem ja još u njim kramu vode na sunce. Ide Hasa, ode, ode, ti još kravi. Prije nego što mojega dođe na prelo. Sad će on dahnut samo što nije. Moje čizme dobre. Prave. Prvo, nasut vode. Ovdje mi je bunar. Stop! Kralj vode. Pije. Bolj mu je da pa ovaj snijeg dubok, a ja nisam odgrnuo. A sutra će Hasa to. Malo puhno jug, pa se to otapa. Imam jednu kravu rogatu, stalno leti na fenjer. Stalno na fenjer. Kada je nosim zlata. Oho, oho, košare. Dobro, sutra će biti žita. Šarenkava jedna gladna. A hvala se ne ide prazni ruku. Od njoj je vode, šarenki, a usput nosi drva. Ovdje se čuje, kaču, tamo sam je bahnuo. Nek. Ovdje nam drva prevezo. Bogu dao, nema. Mojega je pravi komšija. E tako. A Boga mi ja sam za njega. Nema tu. Kuda se čuje? Nije. To Omer Fata odeše na prela. Kupili sebi kobilonu. Veli idemo na prelo. Malo je koda je matletira. Ali haj Bože moj, nismo svi isti. Ja. Teško sve, a polako će vas, polako će, polako će, oho, toplo, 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 ohohoho, gori vatra, ima drva, ima zime, bit će kahve, ovog da, aha, tako. Jedi metkom dva zeca ubijem, ko što kažu stari ljudi. Odnesem vode i donesem drva. Aha, tako. Sad će. Moja ga doći. Sad ću, samo što nije. Boga mi, nešto čkilji. Čkilji. Fenjerški, jest, eto ga ide. Eto ga ide. Sad ja se njemu nadam. Se malo zatvorim, bude toplo.
vidim tuljedine cijelo. Idem. Pa idem sad, moram ići. Kasniš, bogati, šta bi, šta to, šta je bilo? Zakasnio sam ja samo. Ma jes, ja znaš da sam ja uvijek ljut, ali ja se lako odljutim. Eto mene samo vrata da ti otvorim. Ajde, ajde. Sad ću ja. Ej, sudega. Morao se. Mora. Morao. Bujrum. Dobro. Ti u čizmama. Ja sam bogom snijeg zatrpao. Al što mi kasniš, bogat je rekao da hoću sedam, vide koliko je sati, 9. Dobro, nema veze, ako ima veze... Hajde, Bujrum. Dobro. Nemoj mi više ovako kasniti. Nećemo. 9 sati se ne ide na prijelo. Dobro, malo se kasniti. Voda davno pukla. Bujrum, sjedi. Dobro. I ti ispunio svoje lampa špinje. Ja sam Bogom, ja sam. He. Sad ću ja stati za kahu. Ona je 2-3 puta prokuhala. Pa ja sam došao da se ne drva meni vuko, da te platim. Da, ali viš koliko je sati? Pa nema. Čekaj, prvo kahva, pa fino me pitaš. Da mi platiš, a ne tako odmah nego... Pa, koliko sam te dužen? Koliko si meni dužen, mi ćemo to fino uz kahu na tenane, fino. Dobro. Pogati malo se daha, neš odmah kući. Neću. Bitno je da smo mi drva dovezli. Jesmo. Konji su dobri, sad sam im dao zobanje, žito, koruzi, vodu. Ali ovaj mi drugi vranec otkovo, pa trebam da ga potkujem, pa ćemo to ja i ti sutra. Mora da kutim. Ja te plati. Dobro. Moje ga nije osudio nikome. Dobro. Pa ni Suljega. Nije ni Suljega. Zna, cijelo selo. Zna, Bujrum. Znadi. Moj mujega. Nismo ostali nikome, duži. Toč. Pa ja sve gledam, razgledam, nagledam, nema. Dođu se ima ljud bolan. Pa znam, ja mogu prije doći kad zati, imao sam malo na ljudi, malo tako. Pa nemaš 100 bikova i 100 krava, imaš one dvije krave i bika i šta imaš još? Pa moraš sve napojiti, bocijena, sve moraš, šta ćeš? Ja sam to na vrijeme. Pa dobro. I odnos je na kravama i konjima i žito i vodu i drva u njoj, pristaju za kahvu i... Obiša pola sada, tebe još nema, 9 sati, subhanallah, dole si mi naprijela. Hajde, mi smo svoji, mi smo komšije, mi se razumijemo, malo se naljutimo, yes. Se Bogom i odljutimo. Ja od kuće krenuo lampošom da ti platim koliko sam dužen, da nisam ostao nikome dužen.
Za drva što sam te vazio. Pa da, jes, drva. Slušaj ti mene, ja neću reći ni volko, ni 100 dinara, ni 200, ni 500, koliko god ti halališ, toliko mi daj. Pa da, da, znači koliko si ti rekao, toliko mora biti. Koliko god halališ. Evo, tev nije, halal tev bilo nije, ja. Znači ja sam toliko donio. 300 dinara. Da, 300 dinara. E, slušaj ti mene, ja sam isto ima jedno, dva mjeseca tebe ostao dužan. Da. Za ne čavle, za mog vranca kad smo potkivali. Ne. Tebi je evo 100 dinara za ne čavle. Ja to nisam zaboravio. Dobro. Ne, moje ga, ovo je tvoje. Dobro, ostavim. Svoje ga, dobro pamti. Dobro. Tvoje, tvoje. Dobro. A te hvala što svako pošten. Dobro. Takav budi, takav ostani. Danas je sve ovo vela havla. Uzaj mi, ja ne vratim. Pijete, hvala što se doćao drva na ovom pohori. Da je bilo kome drugom, ne bi mučio svoje konje. Izvin, ali ne bi. Ali ti, mi smo godinama tu i pijemo kavu i družimo dobro. Se i oremo i vozimo drva i sve živo radimo. Dobro, dobro. Bolje se slažemo nego rođena braća. Yes, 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 yes. Sad ću ja vidjeti ona prokuhala. Dej. Pa otišla bi naravno kod svoje sestre u Bihać. Ma je otišao neko slavlje, šta i ja znam, sunnet, nešto, ne znam, ženska posla. Pa da, pa da. Pa gdje je tvoja Hanuma? Pa da, ko će? Pa da nije došao sad neko prošao fenjerom da? Nije. Ja ne, prošao sam ja pa fenjerom. Jes, neko je prošao još dole. Jesi ga sreo dole? Jesam. Pa ja vidim fenjer, ja jesam. Kroz penđer, onaj fenjer prođa i ode dole. Jes. A treba da ide vamo. Da. Znači je prošao neko, ne jes, jes. Ne znaš ko je. Ne znam ko je. Ja inače pratim se, ja nisam stigao vidjeti ko je. Ne znam ko je. Neko ovako deblji kao. Pa da, deblji malo rub. A da to nije onaj Rami Sultin? Moguće. Onaj što uvijek ono, kapa ono. Zvaćemo ga na prijelu jednu. Zvaćemo. Hej, da ti nije ledeno, da malo zatvorimo. No nije. Nemoj ti uvijek kukaš da ti je ledeno. Nije. Nije. Ako ti ledan imam ja i pape. Nije, me ledan imam ja i pape sve, nije. Ne, ovoj ti pape, nemoj ti mene. Ti ćeš reći, a ja opet to zebo. Pa oće, dobro, ajde. Pape ti oboj. Mojega. Dobro. Rugu. Ali da znaš, neće pod kući. Neće, samo da se ogrijem. Ne, samo se ogrijet, nemaj nos kući. E, sad će ona prokuhati, dok ona prokuhaje. Ovo sam pa opet, znači, to je to. Pa ovo sam ja tebi osudio. Znam, neko onda, neko te čuvat, ko pođem, poničem. Nešto mi ova vatra tišti, muja ga. Jesi ti nabavio drva? Pa jesam. Ha? Jesam. Koliko zbilje ono smo doveze, 7 metara ili 9? Ja ne zaboravio sam. 7. 7? 7 metara. 7. A jo, ne smo se godine namučili, aj ti, kad je išao onaj mrete, mali onaj Nuhanov, znaš? Znam. Što uvijek veli, ja imam najbolje konje u selu, ja imam, a jadni konji idu bez onih ploča, da. Nisu potkovani, pa to je grihota što se to radi. Imam veli najbolje, zgrdna moja rano, muči onaj hajvan, ide ta sve, lek, ja imam ovi 200 dinara, ovi 200, halalim da mi njemu kupimo kopite. Ošiti od ti sto. Hoću ja, navac. Halalim da mi kupimo te fino konjske ploče i mi ćemo to da potkujemo. More. I mi ćemo to njemu srediti. More. A nek nam Bog plati. More. Zelako, šta ćeš ima 9 djece? To bolesta nije oni žena moj. Mora. Znaš kako to, ja uvijek volim pomoć. Yes. Meni je to Nane moja rekla, rahmetli, bolje si je pomoć nego da te neko pomaže. Da. I uvijek je bolje tako. Yes, Boga. E, sad će ona prokuhati. Dok ona prokuha, idem ja doniti nam da mi šta, popijemo. Pije šerbe. A može, može. Sad će ja doniti. Vidiš ti,
nikako. Osta pusta selo. Ajoj. Nema, svi nema. Su otišli ljudi, insani. Jes, jes. Daleki svijet. Jes. Osta. Stara sam. Podosta. Jedno čelja dukuću dvoje. Još u kuću zatručane. Nema. Nema, nema, kakvi ljudi. Nema. Pa nema. Daš. Selo, ostalo. Staro. Jel onaj dole na dolnem mlin još radi, melje žito? No melje, melje. Pa šta onaj ramo uvijek veli da je red, ja išao jučer nosio kuruze da samljem, on došao kil tolki donio, zakišio. Ajoj. Veli on, moja reda. Haj dobro, ja jučer odšao, danas ošao, on opet došao veli moja reda. Ja ću ruku pitat mujegu koja je njegova reda, je li ono utrek ili sreda njegova reda? Srida. A, pa vide, a on tri dana, a ja nijednom. Pa ovdje još melje. Ko je tu glavni, ima li tu mutavelija, ima tu muhtar da to odrede fino, da znam kad je moj, znam da ja mogu mljeti. Pa da. Nema, neća, ti si sa njim dobar, tita se, ne mogu ja. To ću ja srediti. Znaš da je on živčan, da on ljud, da on samo fali svoje imanje, njegove krave, pa. Kozave, koze, bikove, to sve ovako. Hajde, to debelo. Da. Nemoj onda otimat moj red, ako je red, da ja sam... Odeš sa mnom, pa preseš žito, idemo. Ićemo. Dede ti malo srkni. Da. Valah, bila sam mislio da neš dovući. Ma hoću, brate, hoću. E, saka treba da kuha neć. Pa neć, ja te vidiš. Ja sam zatučao. Dobro. Bujruma nema, a neć da prokuha. Nekoga čeka. Čeka, čeka. Ima joj malo i kahve, malo kocke, da mi nju fino popijemo. Moje, moje. Moje ga. Jesi išao oskoro na sajam? Nisam. A ja sam bio u petak, išao u Cazin. Ma nema ni blaga, ni hajvana, ni insana. Nema, se pusti. Aj, joj. To je onaj dobro kravu, da li prodajem 2000 dinara. Dobra krava, crna, šrana, rogovi, veli 2000. To šta što? Nije si povoje? Što? Ne, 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 on nju prodaje, onaj on. Iz Šturlića, onaj neki Rasim. Da. Za 2000 dinara, bog ti, jadar. Kažu mi, bil kupio, ne bi, što prodaješ? Pa znaš, onda ja za Ameriku. Aha. Prodajem sve. Da. Neću da kad mi je dao džabe, ja neću. A dobro. Ti idi za Merku. Dobro. Prodao je, otišao je gore u Merku. Čujemo se ovako, dobio sam neki dan pismo. Ovo, poštari ne idu, da je bolestan. Aj, aj. Pati za rodnom grudom. Ali meni, kako tamo zavičaj. Staze, bunare, obiđeš, trko, obiđem ja sve. A on dreči, šta drečiš? Ovo, ono, meni žao rodno kraje, zavičaj. Eto ti Amerike. Yes. Radi, kopaj si. Yes. Nema nigde rahatu kako u Bosni što yes, ga ima. Yes. Ni sevdaha nema. Nema, da, nema. Ni rodne grude, ni ognjište. Yes. Onda gdje se rodio, oni će se vratiti kad yes. Kad. Pa makar i mrtav. Yes. Jesam pravu? Yes, si pravu si. Nema druge. Da. Yes. Eto zašto je prodao kravu. Je, pa zato je prodao. Yes. Eto, moj mjera. Eto, Amerike, eto, nikde sad. Evo je, kuha. Da nađem ja kašku. Sad ćemo mi to na... Aha, evo je. Evo je. Bogov, to ovaj fener ko u mene isti. Gdje si ti uzmo? Ma uzmo neki na sajmu. Da nije subužim. U Cazinu. Pa i ja sam u Cazinu. Pa jeftino bio. 30 dinara ja pa, platio. Ja sam ovaj platio 30 dinara, ista. Pa ide bogati. Pa da. Baš isti, aj moj. Ima neki sam puši. Pa imam i aj na tri, da hajde tamo sam joj okačio, handr, nisu ni za što, evo vidiš novi. Uvijek galame na mene, kare, puši, onda ja uzmem ovaj ne puši, znaš. Neka. Onda kad ga pojačaš, on izvija dim, i onda ja suzao ovaj cijep. Jel ovo superaš ili dizel? Ili benzinec? Superaš. U mene ovaj, gazijanec. Aha. Na gaz. Da. Cekli ili takli. A da. Sad ja išao neku noć na prijelo i šta je suljo. Išao mi je ubožen tamo. Da.
Pješke moj, djete, išli smo mi tamo, velik biće, prijelo mi fenjere. Jo, ja zapnem opanak, mi spane, spane i fenjer, puno vjetra, ode staklo. Ja ostao bez fenjera. Ti nisi mogao doći kući pod pušće. Dobio sam ja fenjer. Dobio sam ja fenjer, ali ja nikad ne kužim. Da. Veli, evo tebi, suljega fenjer. Aha. Haj ti, a ja niko ne znam zašto. Da, da. Ajoj, moj, kad bi ljudi spavali, ta familija. Ajoj. A nas 13 bilo, 4 sata ujutro. Ajoj. Ja sve, šta mi daje fenjer? Samo da idem kući. Pa da. Moj, da. Nema to. Trta mrta nego mrta trta. Yes, yes. Sad ćemo mi nju ovdje. Sad ćemo nju popiti. Ovo je prava domaća. Iz mlina, ne onoga mlina što je na vodi, nego ovoga ručni mlin. E, još malo da sunem. Aha. Sad ću ona. Pihni, pihni, kihni. Sad ću ona. E. De, bogat, kad ću mi ići kod onega... Kojega? Onoga što ima tri žene. Aha, bo ićemo jednu ući. Kako mu ime? Ređo. Ređe? Ma ona je Ređo iz Tijene što je. Znam. Tri žene ima, bog ti jadan. Bo ićemo. Svi gledaju ovako oči, kod dva filđana. Sva mahala bruji, ali ne smije njemu niko reći ništa. Da. Nema, on je bog i bat. Svi ga se boja. Mali mrcina neka, ali da. Bog ne voli silu. Da, jes. Zabe njemu. I pare, i male, yes. I dukati, i žene, i to, kad nema klikera, da. Opet će leći na naj tabut, koji je svi? Te pare, ostaje, pa moram ne doći za konje potkivanje. Koje ove? Da. Pa ti su ove vratio dug? Ma, oni mi je dali, jer smo rekli da čovjek da... Jo, jesmo, izvini. Da čovjek potkivanje, da ne koji bos. Ja mislim da si ti to me vratio dug. Da. A da, ti si me vratio, pa smo mi... Dug. Za one kopite, da one kojske ploče kupimo. Yes, da uzmemo za konje, ne, kopite, aj, ne. Da ide bos, konj. Nas. E, ova će biti. Prava je, vidiš. Hoće. Evo ti kocke. Nek. Boga mi, smo se mi rasjedli, pravo da ti kažem. Jasmo. Nema to što je nekad bilo. Nema. Čudan vakat, nema više ono. Nema, Boga, ima nema. Ima ujruma. Da. E, Romo, Suljo, Ređepe, yes, Omere, yes, hajmo na prelo, hajmo ukolo. Yes. Nema. Šta se ovo sprema, insan ne sam znam, ne znam. Brat. Insan se radije boljem vremenu, vaktu. Ali sve nekako, što Nane kaže, moje rahmet, sve krenulo napočke. Yes. Eto. Sve i gore i gore. Sve je veli dobro dok ptice lete kako treba. Kad one okrenu krila, odešmo mi si u nas. Yes, svi odešmo. Ali eto, dede ti bujrum, dede ti imamo. Nek, popće, nek se malo ohladim. Ja ne pijem kao... Nas, a ti zbog želudca, aj, pa de to jednom riješ kako... Ne, ja ću popću mi... Tableta popću. Ili ono vodi na onu operaciju, ono, kako se kaže, zvuci ga, usvici ga. Neka, polako se ohladi malo. Ja pijem ruč. Ja ne pijem, ja pijem polako kafu. Popij ti si dugo kod mene. Nek sam, pola 12, evo. Ima, ja spavat ćemo, evo. Ne može, ne može. Ima, ja spavat ćemo ovdje. Ne može, ja sam to sam unio kad sam tebe zvao. Ti veliš, boli me kičma. Bolila me mreća. Ne boj, šut mojega. Mojega, utrni. Yes. Mojega, utrni. Jako raspinjen. Ti ruke na leđa, nakrivio se i ode ti, jes išao, nevam kudu živu. Išao tam malo. Eto ga, na. Išao, malo. A meni se rekao kod kuće kisma boli, ja sam krevet ulačio. Pa nema veze. Dede ti, pihni. Neka. Pihni. Ja ću polako spavati, imat petak. Ne. Batre malo, ložimo, ej ti moramo spavati ovdje. Ne. Ti su meni došao na prelo. Jesa. Na prelo ćemo popiti, jest, dobro. A breta sva kuća svoje preko praga neki dje, nema to. Ima, ja spavaj, toplo ti je, vidjeti da nema. Toplo ti je, fino ti je, donio si mi dug, evo ovo ćemo da halalimo, da kupimo konjske ploče, da potkujemo. Dobro. Šta ćeš, treba pomoć komši. Treba, bolam.
devetra djece i opet valja trudna. Aj, ajde, šta bi, to je tako ćeš? Bog dao, ne možeš ti to. Boj. Ne možeš ti to. Gdje ti, pihni. Nak, nak. Pihni ti. Nak, nak. Ovako nemoj mi kasno dolazi na prijelo. Sleka u 7, ti došao u meni u 9. Ma, treba nama leći. Dobro. Nije dobro, to je nedobro. Kako nije? Ja sam došao da idem neko kod tebe da platim taj dug. Ali to je dobro, ali ovo drugo je nedobro. Pa, znači dobro ima dobro, to je ja dobro. Ja sam tebe vikao, ti se zovnuo se, uzašao sam polako ovdje u kući. Kako ima bojero, ima. Ja sam čkilio, pa, sve dobro. Kod bilo tvore ne bilo, a gledam na sat. Dobro. A vidim, dere se, taj će mi do... Do zore se deret. Dobro. Idemo tvorit pa kako bude. Imamo kafe, malo šerbeta, bombone, čokolade, popkin. Eto, rast lokuma, malo za sladi. Neka. Sutra što mi čekao tebe na prilu. More, odmah da znaš. Dobro. Ja ću doći pet. Dobro. Još, da nas spava tu. Ne, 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 to je... Bilo, sad je fino toplo, ugrijalo ovdje. To sam ja pravio dušaka od slame i fino daskama u kilo, ima, to ima. Sve. Vidješ, evo, snig je pao vani. Nekad. Fino, sad je fino, mora se sve spavati. Sve fino, samo konaka nema. Ima. Nema. Aj, mora se, malo im sad i našao. Dobro. To kažu, sad bi neko mislio da se mi baš ratujemo, svađamo. Dobro. Mi 40 godina yes. Komšije, pomažemo, oremo, dobro. Sijemo. Ovako malo dobro, da ću popiti kavu kod tebe i ja ću ići polako onda. Ne. Pa možeš, Bogu mi. Ovaj svoje fenjer i... Prešla pola 12. Pa neka, još ću mi malo sjeti, ne ja veze. Dede ti. Nek. Popi malo, eto. Imaš kocke. Šekera nemam sitno, ne znam gdje ona moja Hanuma ga turla. Nemam pojma, eto ti ovako. Pa ti u moč. Nek, u bučić ja. Moč ti je, dede ti. Nek. Ne, evo ja ću isto. Samo nek se pije. Da. Jel dobro šerbe? Yes. To smo mi pravili od jabuka. One divljakuš. Aha. A donio to imam onu za cijet, kako se kaže ono. Ono, ima ona daska, kolac, staneš ono. To se tuče. Sidi se. U sabija, udara. Da, prebija, da, nabija. Yes, tako, yes, znam da se udara yes, nešto. Da. Ali evo, pravo. Pa dobro, ispala je pravo. Dobar. E, moj mujaga. Mislio sam na kuhat keste, na sinoć, zadnju turu imao prijelo i sve skuhao. Kuruza mislio, drep kuruza da kuham. No ne treba. Ha imam jo, sad će dunit. Pa dobro, hajde. Ja vidim ja kako si došao da si meni ovdje do zore sjeti. Pa nema veze. Ima veze, nema konaka. Sad ću ja njih doniti. Samo da ja vidim koju ću, aha, to je prava. A ti ne bi rekao da ja nemam ništa. Drž! Sve? Čas. Pa tako da ti imaš sve. Pa nema. Hem popio kahu, hem kocku, hem šerbe, hem rastlokom. Evo ti muje ga iz obanje. Dobro. Iz obanje. Dobro. E tako. Daj mi ne kvocaš, da ne kažeš sude ga raki. Kaj što svarce? Sutra. Dobro. Ti sutra naleti. Dobro. Sutra, ovo je sad no, da vidiš da ima, dobro. Sutra mi dođi. Dobro, onda dobro. E. Ja ću sutra podraniti. Nemoj valaj dolaziti. Zora. Nemoj. Ja ga naredim, blago mene, eto. Ja neću otvoriti. Dobro. Ja ću pokušati kucati, ako li ostaneš, ja da vraci nazad. Kucaj ti koliko god hoćeš. Ja da vraci nazad, radi kući. Koliko god hoćeš, drž. Vraci. Moram vodu doniti. Dobro. Moram vodu doniti. Ja bože ovoga, mujege, što je to čovjek? Malo naporan je previše, ali mora ga trt, dobar je komšija. Kako zdravlje reći ti, ja tako reći. Dobro. Pa da čujem da vamo kad sam išao po vodu pa da ječiš nešto. Dobro. Dobro, ali vode samo malo ovdje i da se predstavi to. Da ne misli da te malo tračam, ne do Bog, glupo bilo, nije. Kakvi, znaš, mene nije, znam te. Vete, ali vode malo to predstavi. Drži. Držim ja. Drži.
E, to je onaj pravi domaći šećereć. Sad ćemo mi to njega skuhati. Oho! Dobro je. Da ne malo vode sa bunara, ovaj. Sa dolna ja dobro. Ne bi. A. E to. Sad će mi to. Sutra ćeš doći je skuhati. Ja sutra doći rano. Kad naredim blago, mene eto. Ima i vode. A moraš no, sutra, nemaš ništa raditi. Ha? Nemaš ništa raditi sutra. A, pa nisam ja mujega. Pa, ja ima bajka ona radi. Šta radiš? Bilo šta, ko ona vjeverca, ona krca, sam kopi. Dobro. Čistim, grabim, snijeg prevrćem, razgrićem, popravljam, imam neke alatke, nešto imam onaj stari dreš, treba ono popraviti. Znaš, što smo radili onih godina, treba će opet. Treba će. Narod nesije, sve gospoda, halo, daj ono, sve ti dolazi na kućnu adresu. Yes. A niko ne drži plugove, niko ne kiše hija, niko nego ni konje. Niko, šta sije ništa. Yes. Nema to. Nema, bome. Poprat će mi taj dreš. Moje, poprat ćemo ga. I one plugove isto na oštiti. Dobro. Konje se pripremi. More. Kad grane proljeće. More. Prvi ćemo mi orati. More. A možda će sjeti. Yes. More. Toko. Ja ću sad kuhat, pa ti sutra dođi. More. Pa ćemo i nijest. Te ti srkni, ma. Daj, kraj, ja pijem polako. Amo srkni. Ja pijem polako. Pa pola tri! Nekaj, stavljaj vrijeme šta je pola tri! Tamam, kad vide, ja ste mi rekao da ću spavat ovdje. Ne, pa ko ti misliš ići, joj? Pa popijem kao, pa popijem ovdje, ovo je polako ići. 9, 10, 11, 12, 1, 2... Pa nekaj je! 6, 9 i pol, koliko to? Dosta. Ma gdje ste dosta? Pa? Ima ne, dovde i dovde. Nema sutra šta raditi, šta ti ja, ne, sutra ništa, opišu one krave i gotovo. Imam ja posla vajkara. Ja ne mogu sjediti, ja samo sjedim ovako kad imam šta pojesti, popiti i to. Dobro. I kad legnem spavati, eto, a ostalo se non stop vrtim. Pa dobro. Non stop. Gdje ti pihni? Nek, ja pijem, polako. Pihni ti. Evo, prazan, džugom, evo vidiš. Nema. Dosta. Nema. Dosta. Dobra kafa. Aha. E, tako ti je to nekad bilo. Moj ga vidiš. Dobro. Prelao ga. Nekad je kuća bila puno čeljadi. Yes. Male sobe, njih šestero, devetero s jedne. Yes. Tad je bilo sofra, jedeš fino. Masirače se kuha, kuhaju se kestani, igraju se ne stare igre. Yes. Ono kapanje. Yes. Sa onim čarapama, papama, da. Pa ono prstenje, yes. Pa onoga žandara, ono na kajšom, ono znaš. Da, yes. Oj, biti bijeljni, yes. Kad po... A, lele, sad... Oj, ja sam bio bijeljni, koliko sam puta bio bijeljni, sa kapom igrao se. Osjećam se ja, da. I ono tužec krivac, ono, yes, sudija, yes. Ono. A. Pa pogađaš, pa tužiš, pa ti dobiješ po ušima. Oj. A, moj... Dođeš kući, pa pitio šta ti je, pa... Pio bijeljni igro kapa, pa izgubiš, tamo vam, pa joj, vete. Bome nema ni kapa, ni igre, ni slapa, ni ništa. Nema, bom, više ništa nema. Na čega ima najviše? Ima najviše kuća, zaključali prazni. Gotovo. Nema. Sve ošlo gore u bijeli svijet. Yes. Ko je gore bolje? Nema nigde bolje nema, nego na svom ognjištu, yes. U kućnom pragu. Yes, bolje niđe neg niđe. Srce, yes. Vuče onda gdje si rođen. Yes. I tu ćete i dovući. Pa da. Makar u stare dane. What? Tako su stare govorili, tako sam ja zapamtio. Pa da. What? A vremena se mijenjaju. Gdje ti pijem? Neko pijem ja polako kafu. Ja sam učio polako pit kafu. Gdje ti mojega, meni ne znaš ti ovako nekad malo o tu grivnu, malo zabastam pa backu je oko na naj sahat gore. Ja ništa. Viš ti koliko sati? Pa nema veze, neka ona sati. Ja. Pola četiri ujutru. Pa neka polako će, evo kafu pijem. Polako. Pa 9 sati piješ kafu, ja bi je smrknuo za 3 minute. Nema veze, neka, polako. Ho, subhanallah, što te komšije trpim te ja najviše u svaru. Neka, polako, kafa se polako pije. Al previše ovo muja da 10 sati pit kafu, pa to nema niđe na svijetu. Ma ima.
Subhan Allah, i mojega, i prelaj. Zapamtit ću ja ovo prelo kad sam imao. Pa kad ti dođeš kod me, mi ćemo biti još više. Ne znam, ne znam, ni kad ću doći. Da, doćeš. Ne znam, ne znam. Kad ljepe vidješ vuko njega drva, pa ti ćeš doći. O, bogovi su pravi. Ti ćeš doći, popćemo kahvu, pa malo posjeti, pa malo ćemo popričat nešto. Pa. Isto ovako malo, koji up kod mene. Pa da, isto, isto. Isto ovako malo, 9-10 sati. More, more. O, već slažem. Dobro. Dete malo pijen, oladi se kafa, ja druge kuhat neću. Nek, ohladi se, nek, nek, kuhat ti drugu. Neš, samo ti da dobro neka. Popi i sali. I sve, šećer promješaj kaškom, prstom, što im hoćeš, je šteta bas šeker. Šeker skup. Polako, polako. 300 dinara kila šekera. Ba. A samo ti viši polako, a kod mene se, bogom, te ferđi. Nek, polako mi, ovako, kod se malo. Srđe, pije, ti zamisliš da skuće svoje. Nismo ko će svoje, ko će tvoje. Pa jes, ko će moje, o, što će se djeca ismijati nama. Ma neće. Da mi ovako rastijemo non stop. A mi to ovako ušali. A ovako ušali mi malo. Ne znam da nisam ništa pričao. Ne znam, da. Niti ima komšije, pravi sve se yes. To nešto. Sabrlje, tarabe, ne znam yes, ti nijavić. Yes. Ništa. Ništa. Jes. Nego ti moj mojega, gdje ti mi reći kad te planiraš kući? Otiću. Bogom siva, nešto i grmi. Ba neće, ne vrijeme će. Ne, neće, to je. Nema da smastu ne radiš u kuću. Ba neće, ima na od noća, od kota, pa naložim vatru. Naložim vatru, od kota, pa malo ćemo spaviti. Nema. Ima, hoće mi ko ovaj kauč razvući, malo se razvuće ovo. Ne može, ja sam to zakuo za zid. Lako one rogorske. E, da, dosta je bilo, ove kođu. Malo, pa da ujutru si. Evo, veze, ti šta na onaj kraj, ja ću nama i tako ćemo evo, spavati. Evo, tamo mi je ženo ruho. Vidiš da smo neki dan doćelo ruho. No, nema veze, ti šta ja ću ovdje, ja mislim, ja ću jasno ko odvijek, mi ćemo spavati ovdje. Ne može, to ne da moja Hanuma. Ima tamo soba koja. O, da nas čuje, sad rama, bila bi bez mih pukli bu dvojice. No, ne. A jezdi on za šal, koja je ti što ovako izvedima. Pa da, jes. E, gdje god dođemo, interesant smo. Yes. Na sjelo. Sad yes. Dođu svi čute, tun, treni, to zna se našao ti mi ovako. Ti breko, sad ćemo sve ti očko. Pa da, jes. Moraš se malo našao. Jes, moraš malo šale, malo svega, a. Tač. Ja daj, kad idemo konjima njeđe, uvijek njeka šala, uvijek idemo. Ko da neko lupa. Pis. Jesi, ušla vamo. Mačka ona, crna. Sad sam je dao jesti, tamo mi skače. Ošla kroz prozor. Otvori prozor, šta bi da je bilo staklo, bi se nalipilo. Razbila bi ga. Kroz prozor. Pa da. Ošla. Bogom se ono kuhaju, ne kuhaju. Ja ne vidim da to išta ključa. Neko, to hoće ključa tek. 5-6 sata to se kuha. Pa tamo, da. To se ono. To je u mene tetka meni dala, znaš. Zima, u trap. Znam. Iskopa rupu, ono dole bujade, sjena i zamotaj onda zemlju. Pa opet bujade, pa onda neko stari neki bilj na penala. Tu stavila i luk, krompir, i kestene, i ovo. Ja, dok sam izvukao sve, ruke. Znači, i šušarice one. Znači, vario si kestene. I bio imam. Kubi, imaš. Pa kako ti meni ismao njegu noć? Ljudi, moji ljudi. Pa nikad se raste, a dobar je, predobar je insan. Sad hoće kestena. Ali su kuhan ima 3 dana, ima da prdi dok će sam tako rafale da udara. Aha, hej, evo i komš. Aha. Evo i. Pa dobro. Evo i da ja, evo. Jesu? Jesu. Probaj. Ma nek uzet ćemo jedan. Hajde. Samo su ledeni. Dobro sam. Ha? Dobri. Bolje nek ti. Ti sjediš. Skuho od sabaha do zore. Dobro si skuho. Danas, friški. Dobri. Gospodin sebi. Neću. De? Nema ne mogu, ja ću odsukote malo. I to je to. Da ću tebi poklopat se jer nosi pa sutra da. Kad ja dođem neko. Pa ću vratiti. Mogu ja. Ja sam jedan ako. Da još jedan.
Dajma, daj još jedan. Neću, to ti pon sebi. Nek. Daj još jedan poje, pa bit će dobro, hajde. Ne mogu, ja sam najon, sam najon, dvakaj više neću kupiti. Dobro, onda. I sjetio sam, rekao, tebe, hajde malo ću tebi. Dobro. Dobro. Hej, moj komšo, mojega. E, sudjega, sudjega. Biće, evo je, kuruza, pa ću dobro, malo. Sudjega, dobro. Jesti. Ja znaš, kesten dobri. Jesu. Neka, pa što ti nije ponice, pa da imaš malo kočiće. Neću, brate, neću. Pa ponice što imam ja, nije isto. O. Čudo ti nešto komuš? Čujem, čujem. Ponice što ti se nije kočiće. Neću, neću. Ima. Nešto lupa, komšo. Nešto lupa. Nešto mi je. A vidio je suljega da nije nešto. O! Sjeti, idem evo, ja vidjeti, izgleda sa krava, tjeli, samo sjedi i dobro. Evo imaš još keste na ujednu, sad ću, sad ću. Uf, da se vidim, ovaj suljega napravio, da još jedan uzmem, da vidim, uf, da sad još voda. Šta je toga, braću draga, ne znam, nija. Da vidim šta je to, što on to ne jede, možda se li se pokvarite, jer se li nešto ima, nemam pojma. Da mi ja dobili stomak. Komšu, jes dobro? Ja sam, molim, stomak ufatio. Što, što bi? Ha? Oh, ne znam, ni ja, molim, stomak ufatio, vrete, draga. Od čega, moj komšu, šta bi, šta te je desilo? Možda ti kestina, njaš. Ma nije, danas je kuko friške. A ješ, vrete, ufatilo me stomak, ja ne znam. Ma danas, evo, friške. Ma nisu friški, bome, to miri ima. Miriše, ko, ko vanilije, ko cvijet, onaj, ma, mladi. Ima. Možda ima i tri dana. Nema, moj komšo. Ma ima to, nema. Da, evo, gdje pogleda vidiš koliko ima zvijezdi. Ma da. Pa da, vidiš, jel pada snijeg? Ma pada, pada. Jel da i kiša? Jes, jes. Jes. A šta je to tamo, komšo, taj jastuk? Gdje ga malo samo ispravio, kod je? Ma dobro je to. Nis, nis kesta, nego moj komšo. Pa jesu, jesu, ovo je gledo. Paš kuruza? Neće, ne mogu pogledati ništa više. Paš pol to kesta? Neću, evo veš koliko je sati, ja moram ići, ja moram dan je. Pa gdje pola, spoj, gdje ovo pola ponesi? Neću, Bogom, ne mogu. Evo ti šerpe pokupati, sve ti ponesi, komšo. Ne mogu, Bogom. Što? Evo, ne ide više ništa, boli me stomak. Pa gdje tamo smo sjeli, malo se rasijeli. Ja, da, ja, neću. Ha? Da, da, ja, kući. Be, koliko ja sam hamanje dan, ja moram ići kući. A kuruzi, komšo? Ne mogu, ja vode, rete. Te kestene, komšo? Ja vode, ja ne mogu više, rete. Te jaš mnogo puta pon. Neću, Bogu, ne mogu. A šta ti je bilo, komšo? Da nisam šta ja rekao loše. Ništa, ništa. A tobe, jarabi moj, komšo. Pa ništa te nisam mislio loše, gdje ove kestene ponesu? Ne mogu, rete, draga. Pa gdje je komšo, gdje ponesu da i ne prosipam? Ne, reći, daj ga, da Bog mi uvi. O, komšo, braćo, čekaj, ja ću. Reći, draga. Šta, jesi dobro? Šta ti je? Ja, mogu, reći, ja. Nešto se držiš vako. Drnim se, boli me stoma, reći, draga. Pa komšo, moj dragi. Nemoj što, hato, pa gdje ove keste ne ponesi? Da mogu, reći. Komšo. Ola je malo, ti ali mogu vrete. Haj, mogo se, gdje možeš pun tebe kestene? Ja, komšo, gdje dođe sjelo, komšo?
dođi, ko kjesto mi? Olša, olaj manet. Olaj manet. Subhanallah, moj komši. A kestene su stari 3 dana. Mogu je poneti, a šta ja uradi, komšo? Halali mi zave kestene, ne mogu je vala ni ja. Neke jedu kokoš. A komšo, halali. Otišao, a subhanallah, šta uradi? Šta mi se moj komšo razboli? A tobe, ja rebi, Allahu dragi. Ta komšo, brete.